razgovaramo sa našom gošćom da. O jednom vrlo zanimljivom proizvodu. Jeste naša gošća u Novom jutru, jeste Dragica Radivojević, asistent marketing menadžera u predstavništvu Stabilo Marina Company d.o.o. Dobro jutro i dobrodošli u Novo jutro. Dobro jutro, Dragice. Ti zanimljivi proizvodi su olovke i razne druge stvari za levoruke i desnoruke. Da, po tome smo ovaj jedinstveni na tržištu, znači baš taj ergonomični program ovaj, za levoruku i desnoruku decu. Ali prvenstveno ovaj, ja bih htjela da predstavim ovaj, odakle ja dolazim. Znači povodom ove naše ovaj, TV kampanje koja je uveliko već na malim ekranima. Ovaj, ja sam došla da predstavim firmu Marina Company koja je glavni distributer i uvoznik Stabilo proizvoda za Srbiju. Ovaj, mi postojimo već 16 godina, znači uspešno ovaj, sarađujemo sa nemačkim brendom i nama je ovaj, glavni znači, proizvod koji je na koji je bačen akcenat, znači u toj TV kampanji, taj Stabilo Easy original koji vi imate u ruci. Da, i to je tačno prilagođeno. Evo ovdje da. Ima, piše, žuto je. Ja sam za desnu ruku. Ti, ja, da, evo, ja ću uzeti žuti za levu ruku, ima da nisam levoruk. Ovaj, i tačno to lepo leži da. U levoj, odnosno desnoj ruci. I crveno obeleži, dakle, za desnoruke, crveno žuto da, za levoruke. Crveno je za desnoruke, žuto je za levoruke. Da. Inače, to je moderna alternativa klasičnom naliperu. Da, evo, imaju i dve varijante u prodaju. Da, imate dve varijante. Postoje, znači, u pakovanjima imate tri patrona. Jedan patron može da piše do 700 metara, znači što je u suštini jedna školska sveska. Takođe, ima i varijanta sa dva patrona i brisačem, pošto je mastilo brisivo. Što je karakteristično, znači, za to nalipero je da mastilo se brzo suši. Ovaj, što je pogodno za levoruke osobe koje, kao što znamo da. Kad pišu, trljaju mastilo ovaj, po da, papiru. Da. Takođe, izmenjiv je uložak, ovaj, znači patron sa sve vrhom, znači tako da nema grebanja papira. I posle mogu starog. Da se dokupe ovi patroni. Da, da, može da, posebno da se dokupi. Takođe, u našem asortimanu, znači pored da, Stabilo Easy-a, imamo i bojce. Okay, da, tu su bojice i također za, da, ja sam uzeo za levoruke. I sad to je zanimljivo, dakle, da ovi urezi su napravljeni tako da stvarno ako neko hoće da uzme olovku za levoruke u desnu ruku, baš mu neće ležati zgodno. Bukvalno vas tele da pravilno držite olovku u bojicu ili šta već. I tu je prilagođen i rezač, čak i rezač. Da, tako da palac lepo legne ovaj, da se zareže. To je jako zanimljivo. I u stvari ovo su važne stvari kojih nismo ni svesni dok ih ne držimo u ruci i onda shvatimo koliko znači ako je nešto pa, prilagođeno. Pa nažalost, da. Ovaj, pošto je prema posljednjim nekim istraživanjima ovaj, registrovano znači preko 10% levorukih u Srbiji. Da. Da. Evo i grafitna olovka grafitna, i onda su tu da. I ovde ovi kompleti gde je također ima i rezač, imaju i bojice. Bojice, da. Pored toga imamo Easy Gel. To je znači gel roller, također to je sve varijanta za levoruke i desnoruke. Onda imamo Easy Graph, to je znači ergonomična tehnička olovka koja se proizvodi sa minama u dve veličine, 1,4 i 3,15. Znači 3,15 to je za manju decu. Malo deblje da se da, deblja. Teže se lomi, da. ovaj, na sve ste mislili. Da. Tako da i više odlično, boja, koliko dakle, žudeju, bogato sortiman. Bogato sortiman, onako sve šareno, raznoliko, tako da, privlačno za decu. Svako može da izabere nešto za sebe. Gde da. Može to sve da se nabavi? To je, ovaj, što se tiče znači, pokrivenosti, pokrili smo cijelo tržište, znači dostupni smo u svim knjižarama i megamarketima. I rešili ste da i da obradujete naše gledalce. Da, ovog jutra smo rešili da obradujemo naše mališane. Na poklon doneli smo 4 Stabilo Easy-a, znači 2 za levoruke i 2 za desnoruke. Dakle, 4 najbrža gledalca, samo neka okrenu broj telefona 064-815-1199 i neka kažu kada pozovu da li pišu levom ili desnom rukom. Levoruki ili desnoruki. Dragice, hvala na gostovanju, na predstavljanju ovih više nego zanimljivih proizvoda koje sada hvala svako može da nabavi i u maloprodaji.